A što on surfa? Pa loži se na mene, brate, on je bio, on, ti ne kontaš da je on bio all day, everyday fan moj, kontaš? Njega je sad pukla nostalgija, njemu je krivo, brate, moj, što se ovo sve dešava, njega boli to, ali pošto mu je, ne ozbiljno, njemu je krivo ovo sve što se dešava. Ja osjetim to, njega boli to, ali koliko mu je velik ego, koliko mu je velik ego, i te stvari da se on, da on ne može priznati neke stvari. Ok, vraćam ti moderator. I Lamšo, drugi put, onaj... ok, sorry, možda sam ja bio sinoć malo previše nervozan, ali molim te... uglavnom znaš na čemu si pogriješila. I to je to. Znači, stay profi. Pukao sam ja, jebo mater. Nikad da stavim ovaj green screen. Ne, žao mi ti bilo da ti skidam moderator bez emancije. Žao mi ti bilo, možda sam ti previše naružio, ali... Ali sam izvadila živce, pa ono. Bakica. Baka je ljudi, pa. Baka je... Ne znam šta da kažem. Znaš šta je fazon? Ja ne znam kako da ja pričam sad. Da li da... Ne znam ja šta da ja mislim u vezi Bogdana. Zato što... Ne znam da li da se obraćam prema njemu. Ne znam kako da se obraćam prema njemu. Ne znam... Ja znam jednog Bogdana. Kojeg sam gotivio, volio, štitio od drugih. On će sad biti u fazoni, koga je on štitio, ja sam neći bre, ide gas, ide ovo. Buraz. Vi nemate pojma, znači. Ja sam njega štitio od pola ljudi. Čak i on ne zna za te stvari, što sam ga štitio. Mnogo ljudi je išlo protiv njega, ovi drugi youtuberi. Išli su protiv njega, ja sam uvijek govorio, brate, on je dobar, on je ovako, on je onako, ono. Ova je sad baka. Ja ne znam ovog baka, ja ne poznajem ovog baku. Mene se ovaj baka gadi. Case closed. Ne znam šta da mislim o frajeru, boga. Kao da ima previše lica odjednom. Kao da ne znam, kao da ima previše lica. Kao da previše ima lica, iskreno. Ono, ne znam, ono, previše lica ima lik, ono, ne znam, boga. Ne znam, hvala, znaš kako? Lik zbog svog ego ne može da diše. Ne vidi neke stvari. Mora on biti u fazonu kao ja sam glavni, ja ovo, ja ono, i da bude sve po njegovom. Neće biti sve po tvom, ko te jebe, debil si ba. Vidiš da je koliko iz ljudi počeo surfove igrati.